Gledaj ti lešnja. Dobar dan, Gaši. Dobro večer, jebote, i ćeš to, nema veze. Ma nećemo seći ništa. Pauza. Ništa ne sećam, ništa. Reci. Posle dužeg vremena gledate najnoviju epizodu Lešnjaka. Trenutno duvamo 230 balona koje ćemo stavimo u kolegin auto. Kolega trenutno radi. I onda će on dati da se iznenadi lepo. I bit će srećan kad vidi balone, misliće da mu je rođen, ali rođen A mu rođendan nije. Rođen možda nije, ali nema veze, mi ćemo njega da iznenadimo ovako. Rođendan je u novembru. Da mu stavimo sve te balone u kola i onda da on bude srećan kad bude išao sa posla. I tako, da bude srećan. Evo i ona. Svi upravo idemo da prebacimo balone u kolegin auto. Znate da je auto otključen, da mogu svi da ga ukradu, pošto je debil zaboravio da ga se... Dakle, prijatno iznenadi. Pogledajte, on ima ćebe. Treba svakom družbu baciti. Ovo je za nauk da ne ostavlja otključan auto. Nemojte... Treba, brate, još naduvati. Ovo nije ni pola, brate. Zapratite Lešnjak na Lešnjak, Instagram. Evo, ono, polako napred. Ma nema tu mnogo balona, bre, šta. Pošto nam je malo ponestalo balona, morali smo se snađemo, pa smo uzeli ove jeftine kondome. Ali će Kumić prvi da ga duva. Kaže, ima iskustva, već je duva. Kume, jesi spreman? Ne, ti prvi duva. Ne, druže, ti si već otvorio. Ajde, kume. Gasio sam jednu kameru koju ti kureza kao držim, kao. Dobro, neće nigde, daj mene. Ajde, nema stvarno vrati kao da je lud. Neće, ajde. Jel masam, brate? Nauljeni, brate. Ja sam postideo, gdje ću? To se postideo, čekaj da duva. Ja ću da probijem led. Ćemo, idemo prvi. Brate, zajebano. Aj, pa dobro probaj, ajde, duvaj jače, brate. Kaže, pa sad. A, dobro, šta, ajde, šta, nikad nisi duo kondom, brate. Ali ovo je nešto, ovo je druže neki mini, brate. Ko kaže da pucaju ovi jeftini kondomi, jao, druže, jao. Samo 20 dinđi. 20 dinara, druže, možda roštiljaš, vidi ovo i... Daj za durek 300 dinara. Pičku materinu. Sad kad kondom još uđe, ode unutra i ovo, kad uđe, ovo bude banja. Evo ga još jedan. Vidiš kako Kumić ima iskustvo, Kumić ga duva, druži. Samo treba to još veće da se naduva. Ali Kum ga bolje duva, ja ne mogu ovo, znači... Fuj, masno, je ne mogu, mater. Druži, imam osjećaj. Sve nam prku ima. Znači vidite ovo reklama za Romed ovaj. Može znači da se naduva, može da se širi, nema tu da pukne, znači ko ima kitajzlu kao ovo. Druže vidite, lagana. Nema pucati. Tu je rekao da smo mi štekar kao Romed se duva, gledajte ovo. A, ba to ovaj. Sad ću vidjeti koja je razlika. Ipak je to naš brat. Koja je razlika? Treba ga jebati kvalitetno. Šta je bolje, da li Durex ili Romed? Da imamo, sad ću u isto vreme da duvamo, da imamo koji će spred se naduvati. Ja sam ga već izduo. Čekaj, kume, nema još da duvaš. Durex ili Romed, znači skupi ili jeftiniji? Ovo sranje od 20 dinara. Ja se uzdam u 20 dinđi. Ili ovo, brate, od 100. Nećemo bacati na zemlju. Da imamo ko će više naduva, koji je masniji, koji je bolji. Pa da, znači Durex ubedljiva pobjeda, zato je skupi, druže, vidi ovo ko ima tuks ovakav. Ali zato vidio, stani. Nema mnogo, a? Ma ne, šta? Ma neće samo smoriti, bre, šta ti? Ma nema mnogo šta.
Šta je to? Ovo ste znali, 100%. Dijele opet snima. Majmune, ja. Ko je ovo smislio? Kondomi, vidio. Gledaj ti lešnja. A dobra je pola. Gledaj ti lešnja. Gledaj ti lešnja. Bane, pa šta je to u kolima, Bane? Hoće čačkali? Njemu čačkali se probuši. Bane, pa šta je ovo? Bane, kakvi su to kondomi, vidio? Daj društva, radi svojim! Gledaj, što iztovara? Pošalje na... Gle ovo. Kondom. Šta? Pa ko je dugo? Ovo pošalje mi. Ovdje ima 4000 komada. Šta je ovo? Nemoj svoje. Ajde, vadi, nemoj da buši. Nemoj svoje. Moramo da bolje ih bušimo na kantom. A što bi bušio, sataram ih na put konju jedan, iz budala. Pa gle kondoma šta? I to radi. Au, Bane, vidi ovo, bolje da ih izdoš. A gle što ih je poletio. Vidi ovo, imaj kondome i sačuvaj ih. Nemoj da potarati, ne, kondom man. Ajmo.